Marko Šelić Mačelo, rođeni Paraćinac, a kako biografije popularno kažu, na svom kraju živim i radim u Beogradu i bavim se pisanjem. Sereš na sve i baš si kako da menjaš put kad nisi. Čini mi se da je izuzetan poraz čovečanstva, da ovo što treba da pričamo o organizovanoj borbi koja bi imala za cilj nekakvu antifašističku delatnost. Zapravo mi je kao ne znam, ljudskom biću i mislećem stvoru nevjerovatno da 2013. uopšte pričamo o tome da fašizam još postoji, da ga treba uopšte odnosno naravno da ga treba iskorenjivati ako ga već ima, ali posle svega što se desilo da bilo ko na planeti Zemlji ima tako loše sećanje i tako pogrešno kapiranje stvarnosti da može da se zanosi takvim idejama 2013. godine ili bilo koje godine posle svega što se desilo, to mi onako baš zvuči poražavajuće. Sereš na sve i baš